Na parlamentarnim izborima Ujedinjeni regioni Srbije nisu prešli cenzus na državnom nivou, ali su zato u Nišu ostvarili treći rezultat. Gost emisije 15 minuta je Branislav Jovanović, prvi čovek Niškog URS-a. Gospodine Jovanoviću, kako su regioni ostvarili tako dobar rezultat u Nišu? Pa nisu mogli da ostvare i u Nišu i u Beogradu, Novom Sadu isti rezultat. Normalno da je reakcija na politiku koja je vođena kad je centralna i južna Srbija u pitanju, reagovao Beograd, što smo tamo dobili 1%, i Vojvodina, gde smo takođe dobili 1%. A južno od Beograda ili južno od Save i Dunava smo bili treća stranka svuda i u zbiru imamo više glasova od svih drugih stranaka, naravno ne od SNS-a i SPS-a, kojima čestitam na dobrom izbornom rezultatu. Znači, Beogradu se mnogo bolje živi nego u Nišu ili u istočnoj Srbiji. Vojvodina ima bolji status od jugoistočne Srbije jer je to ustavom izborila i ima više para iz budžeta. Uporedimo transferna sredstva koje ima Niš, koje ima Novi Sad. Novi Sad ima 7% direktno iz budžeta Republike Srbije, to je negde 5-6 budžeta grada Niša koje dobija zahvaljujući autonomiji i normalno da politika koju smo mi, decentralizacije i regionalizacije koju smo mi pokušali po ko zna koji put da afirmišemo, nije prošla onamo gde se bolje živi, prošla je na jugu Srbije gde se živi teško i sad je na nama da nešto preduzmemo posle ovih izbora da se to promeni. Koliko je uticaj na dobar rezultat imala i činjenica da Ujedinjeni regioni u Niškoj banji imaju predsednika opštine, tamo je bio čak drugi rezultat, više od 15% osvojenih glasova? Nema to nikakve veze, u medijani su Dveri imali više od nas. Prema tome, to što smo imali predsednika opštine nema nikakve veze, to što sam ja radio u direkciji nema nikakve veze, niti smo to zloupotrebljavali, mi to radimo isto godinama, niti se išta menja. Jednostavno, mi imamo svoje biračko telo u Nišu, a siguran sam da će ono da se duplira na lokalnim izborima, da je nama politika stranke limitirala uspeh u Nišu. Mi smo na prošlim lokalnim izborima imali 18.000, sad smo dobili 8.000 glasova na republičkim izborima i ja sam siguran da ćemo da na lokalnim izborima, ako ne 18, ono bar dupliramo rezultat, da to je 16.000 na budućim lokalnim izborima. Ljudima su više, kad je lokal u pitanju, dosta je tih priča. Oni traže konkretan rad, konkretne aktivnosti. Mi imamo rezultate, ima u Niškoj banji rezultate, u medijani ima rezultate, to će doći do izražaja predsednik Krstić. U direkciji mi smo promenili izgled grada, to valjda svi vide ko uđe u Niš. Nemamo nikakvu aferu i pored svih izmišljotina. Naravno, na izborni rezultat je učestvovala, su izmišljena pisanja o našem lideru koja traju godinama. Gde su sada Vršački vinogradi, gde je sada nacionalna štedionica, gde je povezano sa Šarićem, gde su raznorazne gluposti koje su lansirane preko tabloida. Takođe priča o meni, o izmišljenim stanovima u Grčkoj, u Nišu i sve te laži koje su širene preko medija su takođe doprinjele, ali vidite da od toga nema ništa i da nema ni jednog dokaza o tome, ali to je cena javnog posla kojim se mi bavimo. Rekli ste da je politika stranke u nekom delu limitirala rezultat u Nišu. Na koji način? Šta konkretno mislite? Pa jeste limitiran zbog tih pisanja. Znači, izvrgnuti smo ruglu bili, na tema je bačena na nas godinama. Iako jedini koji je nešto uradio za ovaj grad konkretno su ministar Dinkić i bivša ministarka Kalanović za nacionalni investicioni plan. Može svako da kaže, ali nek mi kažu šta je drugi ministar nešto konkretno uradio za jug Srbije i za grad Niš. Ja sam u toj stranci bio iz tog razloga što sam imao vertikalu sa Beogradom i pomoću tih ministarstava pomagao da se moj grad razvija, da dobije industrijsku zonu, da dobije bulevare, škole i obdaništa. Stadion, ako hoćete, pola para je dato iz ministarstva finansije za izgradnju stadiona, a vidite kako teško ide kad trebamo sami da ga gradimo, mislim, na zapadnu tribinu. Znači, zbog toga sam u toj stranci, da što više para iz Beograda dođe u Niš. Ja sam u tom projektu uspeo, dobio sam duplo više glasova nego centrala i kamo sreće da su svi drugi radili. Međutim, kažem, tabloidi su učinili svoje laži, smišljene, da smo mašinkama ulazili u Narodnu banku, da je ovo, da je ono. Sve su to bile gluposti
koje su jednostavno lansirali tabloidi koji sad, vi znate koje su sve hapšenje najavljivanja preko kurira, te Đilasa, te Hamovića, te Lazarevića, te Kostića. Šta je bilo tih hapšenja? Bilo je svega u predizbornoj kampanji, ali... Ne samo, to traje 10 godina, ne samo u predizbornoj kampanji. Na kraju, posle lošeg rezultata, Mlađan Dinkić je podneo ostavku. Šta se trenutno dešava u stranci? On je najmanji gubitnik ovih izbora. Vidjet ćemo tek šta će biti sa SPS-om posle formiranja vlade. Mislim, Đilas je prešao cenzus zahvaljujući Živkoviću, Tadić zahvaljujući Čanku, Koštunica je podneo ostavku, Dinkić je podneo ostavku, Čeda je najveći gubitnik, on je imao manje od nas. Prema tome, tek će se vidjeti ko su sve gubitnici, on je učinio jedan častan čin, povukao se iz politike, bavit će se strukom, to nikakav problem nije, mi ćemo nastaviti naš put, da će to biti regionalizacija, ono na čemu ćemo raditi kad je jug Srbije u pitanju, jer mislim da je potrebno da postoje poslanici i da postoji stranka koja brine o jugoistoku Srbije, inače ćemo biti teritorija bez ljudi. Ko sad vodi stranku? Vodi gradonačelnik koga je birao narod, neposredno Stevanović iz Kragujevca, gradonačelnik Kragujevca i bivša ministarka Verica Kalanović, oni su koordinatori trenutno. Šta će dalje biti, ima više opcija, ali kažem da je jedino se zna ko je pobednik ovih izbora, a mislim da će svi biti gubitnici. Velika su bila izborna obećanja, da će se bolje živeti, više radnih mesta. Sa druge strane se kaže da će reforme biti bolne, čuli smo gospodina Ljajića juče, a verovatno kad nešto boli da to ima posledice. I treba samo poželjeti sve najbolje o reformama, znači, novom predsjedniku, novom premijeru, da ta izborna obećanja sprovede i da te napokon reforme koje svi obećavaju godinama izvedemo do kraja i da bolje živimo i da se obračunamo sa korupcijom i kriminalom, da se približimo Evropi, što je cilj o čemu ja pričam već od 90. godine. Da li očekujete da možda sada budu neki masovni prelasci iz Ujedinjenih regiona Srbije u neke druge stranke, možda Srpsku naprednu koja je sada na vlasti? Pa, ne mogu svi u Srpsku naprednu stranku. Ja vam kažem da su oni jedini pobednici, da to može da važi i za druge stranke. Da budu masovni prelasci u neke druge stranke. Ne vidim da su nešto beričetno prošli druge stranke na izborima. Da li će biti ili neće, potpuno je nebitnost. Dela govore. Ja sam siguran da će na narednim izborima članovi, to jest birači, glasati za ljude koji imaju rezultate. Bar kad je lokal u pitanju. Znači, neće tabloidi presuditi, kao što je to bilo sada, izmišljene priče i afere, nego rezultati, a mi u Nišu imamo rezultate. Vidite da ove fabrike koje su otvorene, kritikovali su nam subvencije koje smo davali i posticaje, pa smo čuli od premijera budućeg Vučića da će se nastaviti sa subvencijama i posticajima za otvaranje novih radnih mesta. Govorili smo da je Radulović nesposoban, smenili su ga, hvala Bogu da su ga smenili. I, znači, često puta smo bili u pravu, vreme će potvrditi koliko smo bili u pravu. Kad je Niš u pitanju, tvrdim da jedini ministri koji su nešto konkretno uradili za ovaj grad su bili Dinkić i Kalanović. Ali Radulović je, recimo, na republičkom nivou imao blizu, je li tako, blizu jedinih regiona? 3%. Ispod 3%. Ne znam tačno koliko, ali oko 2%. Nebitno, nije uspeo. Njegov koncept je propao i ja ne vidim da je njegov uspeh na izborima ostvaren. Znači, on nema cenzus. Kakva je situacija sa vama? Evo, do nas su došle informacije da vi prelazite u Socijaldemokratsku partiju Rasima Ljajića. Ima li istine u tome? Znači, u toku izbora je bilo više poziva, ne samo kad sam ja u pitanju, nego i kad su drugi gradonačelnici, imamo ih 16 u URS-u. Raznorazne stranke su ih vrbovale i pozivale. Meni je jedan od čelnika jedne stranke zakazivao u SIV da se nađe. Možemo vam kažemo koje stranke? Nisam, nebitno je, ali vam kažem da je istina, zakazivao i da se vidi. Znači, ja sam rekao da ne postoji para, da ja ikog izdam u politici, nisam izdao ni Vuka Draškovića 5. oktobra, neću da izdam ni Dinkića, pogotovo što je jedini učinio konkretno nešto za ovaj grad. Pošteno smo odradili kampanju, treća smo politička opcija u Nišu, a i južno od Dunava.
i Save u Srbiji, tako da nema razloga, ja se ne osjećam poraženim. Uspeli smo da pobedimo i NDS u Nišu, i DS u Nišu, i LDP i tako dalje. Greška je da smo četvrta stranka u Panteleju, nismo nego treća, tehnička je greška, tako da smo i tu treći. Nije LDP ispred nas na Panteleju u opštini. Sinoć u 11 noću me takođe zvao lider jedne stranke, da je to ekskluziva za vas. Takođe oko toga, znači svi hoće dobre. Pitajte se vi zašto oni zovu dobre i uspešne. Nije problem u meni. Znači mi smo spremni da napravimo i regionalnu stranku ovde na jugu Srbije, jer ima desetak vrlo uspešnih koji su prešli 15% u gradovima i opštinama okolini Niša na jugoistoku Srbije, koji želimo, da žele da ljudi već daju inicijativu da se napravimo. I vi ste na sve te pozive odgovorili sa ne. Naravno. Pa, u kampanji sam poginuo da evo ih moji bilbordovi govore dobro, da sam ja punim srcem, jer ja ne znam da glumim u politici, kažem, moji rezultati govore, a i to da sam punim gasom radio da postignemo najbolji rezultat. I kažem, samo zbog čoveka koji je jedini konkretno pomogao, jug Srbije i grad Niš. Kad bi u Malošištu došla fabrika Lone da nije bilo njega, ili Johnson Electric, ili Niš dobio industrijsku zonu, ili Air Srbija. Znači, 230 miliona je, zahvaljujući njemu, dobio Niški aerodrom od aerodroma Beograd. Tako je opstao poslednje 3 godine. Proverite podatke. 230 miliona je aerodrom Beograd dao besplatno. Ali sad aerodrom ne funkcioniše i pored tih subvencija. Ja kažem, odgovornost, najpoštenije bi bilo da odgovornost preuzme stranka koja je triumfala, koja je postigla briljantan rezultat na ovim izborima. I svaka čast kapa dole za rezultat i u Nišu i na Republici. I treba preuzeti odgovornost za funkcionisanje grada i funkcionisanje države. Mislim da bi to najbolja varijanta bila. Ostajete, dakle, na čelu gradskog odbora? Ostajem na čelu i cilj mi je da održim vrlo kvalitetne kadrove koje imamo. Na svim nivoima vi znate da naši kadrovi nisu imali ni jednu aferu, da ni u jednom javnom preduzeću nismo povećavali broj radnika. Nikome do sada nije dementovao da smo se ponašali štedljivo, bez dnevnica, bez putnih troškova, bez hotelskih računa, bez reprezentacije. Sve to karakteriše kadrove URS-a u Nišu. Pretpostavljam da niste zabrinuti ni za svoju poziciju izvršnog direktora u direkciji za izgradnju grada. Da li ću imati platu 20 ili 30 hiljada manju, potpuno je nebitno. Ja živim od plate, to mora da znate. Ne živim od zarade, nego živim od plate. Nebitno je da li sam izvršni direktor. Ja u parama nikad, da mi je bilo do para, ja bi otišao za Beograd ili bi se bavio nekim privatnim biznisom i pomešao politiku i privatni biznis kao što su to drugi radili. Ne, ja sam čovek koji živi od ličnog dohotka u direkciji, to su me proveravali 1000 puta i govorili da krijem imovinu, naravno da je to bila laž, da sam pod istragama, naravno da je to bila laž. Ali na stranu istrage, prosto zbog političkog prekomponovanja, sada je situacija malo drugačija. Zašto kad imamo i legitimitet i legalitet u ovom gradu da učestvujemo u vlasti? Treća smo stranka. Bili i ostali. Znači, potvrdili smo na ovim izborima da smo treća stranka i plus smo na prošlim lokalnim izborima bili treća stranka sa 18.000 glasova. Izgubili smo 3 u onim ponovljenim izborima. Slažem se, ali juče je smenjen Igor Novaković, a njegova stranka je druga. To nema veze sa lokalnim nivoima vlasti. To je na republičkom nivou i sudbina Novakovića se ne zna, ne znači da će otići na neko drugo mesto. Mislim, verovatno nije smenjen zato što je Roše radio, nego zato što ja nisam utvrdio, niti utvrđeno da ima nekih negativnosti u radu, nego jednostavno što je došlo do prekomponovanja na republičkom nivou vlasti i što će gospodin Bulatović biti tu kao vršilac dužnosti. Znači, tu nikakvih nema sporova. To je urađeno i sa nama na republičkom nivou kad smo izašli ili izbačeni, kako hoćete, iz republičke vlade. Jasno. I za kraj samo, da li očekujete lokalne izbore i kad bi oni mogli da budu raspisani? Naravno da očekujem i trebali da budu republički izbori, kad i pokrajinski. To je činjenica i sigurno do kraja godine bi nešto trebalo da se desi sa pokrajinskim izborima, a zašto bi praviti troškove one tamo godine, naredne, mislim da u isto vreme, uz promene zakona,
koje treba da uslede, da se održi pokrajinski i lokalni izbori, ali bit će izbora u Srbiji, a verujem i republičkih. Ako reforme budu bolne, sigurno da će neko vrištati zbog tih bolova, ali dobro je da neko sprovede i te reforme, ja ih željno očekujem stvarno da jednom krenemo da živimo kao sav normalan svet. Ali siguran sam da do reformi nećemo da dođemo, opet moram da upotrebim frazu stezanjem kaiša i štednje, jer nemamo šta mi na jugu Srbije da štedimo. Mogu da štede ovo u Beogradu, mogu da štede ovi u Vojvodini koji očigledno bolje živi. Pogledajmo prosečne plate u Beogradu, pogledajmo prosečne plate u Vojvodini, pogledajmo koliko je nakazano u Nišu, na javnoj kuhinji nakazano, pogledajmo koliko je na evidenciji Centra za socijalni rad na jugu Srbije. Pogledamo koliki je budžet Niša, pogledamo koliki je budžet Vojvodine. Znači, oni imaju gde da štede, to je Novog Sada, koliki je budžet. Oni u Novom Sadu imaju šta da štede. A mi ovde sa 5 milijarde u Nišu, koliki će biti budžet ako se nastavi ovako punjenje budžeta, čuo sam podatke od gradonačelnika, mi nemamo šta da štedimo. To je izmišljena floskula za jug Srbije. Hvala vam na gostovanju. Moje ime je Aleksandar Stanko, vi ste gledali emisiju 15 minuta.